Evo nas u novom buildu. Ovaj put pomažem mom drugaru da njegov sin dobije ekstra računar. Naravno, ne mora uvijek da bude to neki liquid cooling i tako dalje. Želimo da to bude air mašina, vazduhom hlađena, a da bude ipak vrhunska. Pa da vam predstavim hardware i da se bacim na rad. Kućište Cooler Master Cube 500, napajanje TUF Gaming 850W novije generacije sa konektorom za Nvidia-u. Naravno, Nvidia je tako, samo ovog puta super. Zaista fenomenalna grafička karta za gaming i za još neki rad. Pločica TUF takođe. Hoću da ovaj put bude non-RGB build. S tim u vezi ploča je namenjena AMD procesorima, pa je ovde 7800 X3D procesor koji ima vrhunske performanse. S obzirom da je momak na fakultetu, bit će tu još nekog rada ozbiljno nekim softverima, tako da ću to da pojačam sa 32 GB Kingston memorije i naravno tu je Kingston 2 TB M2 uređaj koji će onoliko, jel tako, da doprinese prostoru na koji će moći da se storađuje svašta nešto. Procesor ću hladiti sa ovim fenomenalnim Cooler Master hladnjakom, takođe non-RGB. Kućište sam već sastavio, znate da ovo kućište, ako niste do sad imali priliku, bacite pogled u linku ispod, možete ga kupiti kod nas i sastavlja se sama, što dolazi u kutiji sve u layerima, sastavlja se, imate moj video recenziju o ovom kućištu, idemo akcija.
Naravno, nijedna mašina koja prođe kroz moje ruke i koju ja napravim ne prođe bez testiranja. Retko kad to prikazujem zato što je instalacija Windowsa, softvera i svega toga dosta vremenski zauzeta i glupo mi da snimam tako nešto, na kraju krajeva svako od vas zna da instalira Windows i sve ostalo. Prolazimo Cinebench, prolazimo Unigen, prolazimo grafičke i procesorske testove da vidimo da li je sve u redu. To je obavezno i tek onda kad sve testove prođe i budem siguran da je sve kako treba, znači da je hlađenje dobro, da sve radi perfektno, tek onda se mašina daje krajnjem korisniku. Nije ni mnogo bučna, ovo je full load, vuče maksimum iz nje, to funkcioniše, naravno kada je idle i kada nešto, neke manje operacije, to je dosta tiše. U svakom slučaju mašina je ispravna, evo prolazi testove i čim se završi, očekujemo da dođe dečko i da pokupi ovu sjajnu malu mašinicu. Hvala vam što ste pratili i ovaj video, nadam se da vam se dopada sadržaj. Žućenje na stolu sledi uskoro, evo vidite šta je tu sve napakovano, to će biti ludilo Minion, uglavnom radi se punom paro, tu su još neke stvari, krećemo sa recenzijama, zato stay tuned, budite sa mnom, bit će mnogo dobrog, interesantnog i zabavnog sadržaja. Vidimo se uskoro.